Treći, start. Ćao ljudi. Ćao ljudi, dobrodošli na naš novi video. Danas ćemo da igramo 99 noći u šumi, Da, ali da. ovo je part 2. Ljudi, znači mi smo sada 258 dan. Znači, mislim da ćemo da igramo, imat ćemo ljudi do Do da, 500 dana. kad ćemo da budemo, ne, 300 dana. Kad ćemo da budemo 300 dana, da vas snimamo bazu i to je to. Da. Znači ljudi, za sada idemo mi da pronađemo uglja, gorivo, znači za vatru, Sastra. metala se kaže. Metal, ja mislim. Ajde, idemo. Idemo, ajde. Idemo u nekom pravcu koji nismo baš bili, ovdje ćemo da idemo. Ajde doći. Dođem. Da, dođi. Pa, Šta je? viš šta ide? Evo dolazim. Aj! Idemo kući. Idemo kući ljudi. Nemojte vi tamo! Ajde. Umreli. Jele! Jelanko. Moramo naši psi da budu, molim te, aktivirani. Moram da pustimo pas. Stavi ovo ovdje. Ja sam pustio. A ti? Što si rekao? Pustio sam pas. Pse. Vuk. Napravit ćemo crafting bench. Razumeš? Dođi. Da kupimo sat. Znam. Ajde. Znači pogodi. Čekaj. Prvo idemo po drva i prvo idemo. Čekaj. Dođi. Ajde. Lako. Evo drva, pogledajte si ljudi ono drva. Ma i moj brat ima drva. Koliko ima drve? Puno. Baš 6. Pogledaj kuti, čak ovdje. Ubije ga. Mora da je... Sjedat ćemo matrički,
Mora da jedem nešto. Gledaj, još jedan komadić. Nema hrane. Uzmi svoju supu. Koliko imaš supe? 0. Pa evo uzmi bre. Daj. Evo imaš ovdje. Aha. Sad treba metala. Metal, ajde idemo. A idemo još po drva, dođi. Idemo još po drva. Uzmi, dođi vamo, uzmi ova dve supe, ajde uzmi. Od jednom uzmi, još jednu uzmi. Evo, Ajde idemo. Nemoj da mi joj gladaš tamo. imam 4 supe. Dođe moj brat. Evo se. Bravo. Treba. Sad moramo po metal. A to treba da Sutra, imaš sutra. ti 20... Mora da imaš maksimalno 25. I ja moram. Sutra. Ajde. Čekamo. Još malo će budemo Ljudi, 300 dana. Sjećate se našeg subscribe i like. Like. I subscribe. Ovo se zove Kevin, like. Subscribe i sad. Kevin i like. A, Kiwi, da, ajde idemo. Da ćemo da idemo. Kiwi, da, Kiwi. Prati me. Evo pratim te. Moramo vidjeti da jedemo papričicu. Moramo da jedemo paprike da bi... Paprike nam daje... Paprike. Paprike nam daje više spit. Da, trčemo. Vinu. Da trčemo. Uzmi to metalče. Pa uzmi to metalče, idemo po... Jao Bože. Stavi svetlo na njega. A idemo. Mora da uzmeš metal. Dobro be. Mislim ti ja... Nemoj to da uzimaš. Kako bi ovi svi stvarali? Svi ne znam šta je to. Prati me. Pratim te. Dolazi. Jao, bed. Eno tamo mašina. Paži trep, je vidiš? Ne primećuješ? Primećujem. Ajde uzmi se. Spasi me, šta gledaš, Hvala. Uzimam, dođi, znači, eto, suto, beži vuk, moramo... Medve. Med. Čuti ću. Ja, pogledaj šta ja vidim.
Wow, žuti čes. Pazi, trep. Bolite? Dijamant i lamp. Čekaj, ovdje moramo da idemo. Jer... Ne znam šta da radi. Oljudrina. 3 oljudrina, znači šta je to? Nisu metali, ja sam... Ne treba nam. Opet oljubar! Gorivo. Ajde, dođi dole. Dolazim, dobio sam gorivo. Ovdje bio. U WC. Eto gorivo, znači, ljudi uopšte idemo po metala, ili... Ajde, dođi. Nemoj da napaduješ, dođi. Neće. Ubi ga sad, kad si ga napio. Ajde. Idemo kući. Imaš napiju. Idemo kući, ej. Nema više. Ajde. Ja, dođi. Jao. Ja idem kući, ljudi. Ne, sova. To. Stigo sam. I stigo sam ja prvi kući. Nemoj da si postaviti video sada. Šta ti je? Ali, boss, Sverade... Slušaj me, dođi, znači, treba nam samo... Aj, beži. Znači, to je Abe, to ljudi čuti! od ovog videa, to je to Ovako ljudi od pričaj. ovog videa, nadam se da se Bacite like i video. subscribe i vidimo se part 3. Ćao, Vidimo bacite se like i u subscribe 300 dana. Subscribe da bude 550, ajde vidimo se, čao.